ne samo pederi i drolje. S prethodnim režimom stigli smo do kraja, skinuli glavešine, a drugi lade jaja. Direktori smenjeni, a gde su sekretarice? Zašto i ti kučke nisu strpali u mari? Ima dosta ćelija i za take bandite, što za kratko vreme podigli su kite. Nakačili bare pa sa njima viore, lumpuju do pola, pevaju do zore. Bebo mater ko će mene da vodi da se zeza, jer sam dosta dugo sputavan, dugo lance veza. Načom negurom koja može da se nađe, tebi zvone na vrata posle lokalne krađe. Iako nisi kriv, al ti si zlo za okolinu, najbolje bi bilo da te ubiju ko svinju. Pitaju se ljudi kad će to da stane, prema narodu da prekine nepoštovanje. Ali veruj mi da prestaće da kradu i da truju, jer kad imaš pištolj ti u ruci svi te bolje čuju. Pitaju se ljudi kad će to da stane, prema narodu da prekine nepoštovanje. Ali veruj mi da prestaće da kradu i da truju, jer kad imaš pištolj ti u ruci svi te bolje čuju. Sreća si do ja kada stigne brate plata, kad otvoriš kovertu fali jedna rata. Jebu te u mozak a radiš kao crnac, nateraću direktorku da mi puši kurac. Podići ću revoluciju u fabrici, palicama glave vam svima razbiti. Zapalit ćemo sve što smo mi napravili, da ne bi vi na vrhu sve zaradili. Na skoro svakom šalteru te drke neki bajs, a drugačije bi bilo da posjedujem šmajser. Namirnice osnovne skaču svakog dana, svaki 20 zna šta je dobra hrana. Nekoga da pitaš nešto, odmah lo se pravi. Patriotizam braću spominju, a keš im je u glavi. Marketingu furaju svi na Kosovo, što ne odu i oni po neko olovo. U krvi će da bude vidim cijela država, ali ne od svinjokolja već od vođa majmuna i svih drugih usranih institucija. Ako ne bude bilo ortodoksnih promjena, trebali bi stvarno da im damo batine, pa nek posle pričaju da smo stvarno bitange. Budale, kreteni, izdegenerisana masa, al kad ona krene, tu vam nema spasa. Pitaju se ljudi kad će to da stane, prema narodu da prekine nepoštovanje. Ali veruj mi da prestaće da kradu i da truju, jer kad imaš pištolj ti u ruci svi te bolje čuju. Pitaju se ljudi kad će to da stane, prema narodu da prekine nepoštovanje. Ali veruj mi da prestaće da kradu i da truju, jer kad imaš pištolj ti u ruci svi te bolje čuju. Vladavina vaša na kriminal tera ljude, ali tako mi ne želimo da bude. Skupit će se narod, staće brat do brata, da vam svima stavimo omču oko vrata. Vladavina vaša na kriminal tera ljude, ali tako mi ne želimo da bude. Skupit će se narod, staće brat do brata, da vam svima stavimo omču oko vrata. Pitaju se ljudi kad će to da stane, prema narodu da prekine nepoštovanje. Ali veruj mi da prestaće da kradu i da truju, jer kad imaš pištolj ti u ruci svi te bolje čuju. Pitaju se ljudi kad će to da stane, prema narodu da prekine nepoštovanje. Ali veruj mi da prestaće da kradu i da truju, jer kad imaš pištolj ti